Još iz zapisa turskih putopisaca saznaje se da padine Vršačkog brega zasađene vinovom lozom daju slatko i ukusno grožđe. Počeci bavljanja vinogradarstvom datiraju još iz vremena Dačana i rimske vladavine ovim banatskim krajem, a danas se Vršačka vina smatra da su jedna od kvalitetnijih u zemlji, a i šire. Selo Gudurica jedno je od najpoznatijih mesta u Vršcu, koje je poznato po uzgoju kvalitetnih sorti grožđa. Porodica Omčikus bavi se uzgojem grožđa i izradom vina, kao porodičnim, tradicionalnim poslom, kako kažu, za svoju dušu. Moj otac je krenuo s proizvodnjom vina tako što je nasledio njegovog oca i krenuo je s proizvodnjom, onda je krenulo posle da se to malo proširuje. Inače, deda je došao kolonizacijom, pa je to krenulo od malih količina grožđa i vina, gde je tu pomagala je baba i tu su bile uključene i tetke u to. Znači, kao mali biznis, ali u veoma davnim godinama, i onda je to posle preuzeo sve moj otac. Bavio se sa tim, zatim je negde 90-ih digao novo parče vinograda. Posle toga negde oko 2002. 3. do 5. digao još jedan mali zasad vinograda. Imao sam tu nesreću da roditelji mi umro jako mladi. Ja nisam mnogo znao oko toga da radim. Pomagao sam ocu oko vinograda, ali nisam mnogo toga znao da radim. I posle sam, kako je išlo vreme, ja sam sve ušao u taj posao. Bilo mi je žao da to sve propadne, tako da smo počeli da radimo. Zavoleo sam da pravim i to vino i taj vinograd. U ovom poslu učestvuje cela porodica. Sad imam i sina koji se s tim bavi, koji ide poljoprivrednu školu, pomaže nam dosta. Supruga isto uskače u to, tako da napravili smo mali biznis od toga. Ono što porodica posebno voli je da posluje sa prijateljima. Pravi male količine vina za mene, ali i za prodaju. Pravimo malo i rakije i jedan deo vina, jedan deo grožđa se prodaje malim kooperantima ili malim prijateljima koji su godinama kupuju tu kod mene. Zatim oni ostavljaju to njihovo grožđe tu kod nas. I onda mi zajedno to prerađujemo, posle pečemo rakiju, napravimo sami sebi da nam bude lepo. Tek je treće poluvreme kod nas najlepše, tako da ima svega kod nas, tako da ja sam uglavnom zadovoljan, nikad se ne žalim, tako da bit će sve bolje i bolje. U našem vinogradu ima Hamburga, ima Rieslinga, zatim ima male količine Frankovke, onda imamo malo Smederevke, ali to su male količine, ima malo Plovdine, tako da to su te količine grožđa, te vrste grožđa. Tako da uglavnom pravim vino, Hamburgovo vino, pravim vino od Frankovke i pravim od talijanskog Rieslinga. To su te vrste vina koje su najzastupljenije kod nas u vinogradu. Inače, u proteklih 2 godine ja i moj sin smo podmladili taj vinograd. Zasadili smo jedno 500-600 tih mladih sadnica. Sad šta Bog da, šta će da se primi, šta neće, šta će da opstane, vidjet ćemo. Septembar je mesec poznati po tome što kreće berba grožđa, pa se vinogradari uveliko spremaju za početak berbe. Uprkos vremenskim uslovima, vinogradari ne gube nadu da će berba biti dobra. Berba grožđa trebala bi da počne polovinom septembra, ali imam vrstu Frankovke koja malo brže sazreva, pa nju beremo malo ranije. Tako da posle, mislim, kod nas je interesantna berba grožđa, zato što ja berbu berem u krugu porodice i u krugu prijatelja, zato što se uvek dnevno bere po 200, 300, 400, 500, 600 kg grožđa. To kad se ubere to grožđe, donese se kući, mora da se preradi grožđe istog dana i mora da se preda kupcu istog dana, tako da bi on sa tim grožđem radio šta mu je želja, znate ono. Tako da ja ne mogu ceo vinograd da, mislim, obrobi se i za dan, dva, ali ne mogu da ispoštujem se kupce od kojih živimo godinama, zato što su nam i ti kupci prelaze već u prijatelje. Tako da mi im javljamo kad ima, oni nam javljaju da će da dođu, da uzmu. Znači,
mi im naberemo, ne merimo ispred njih, ne muljamo ispred njih, oni su zadovoljni, niko se nikad nije do sad žalio. Ove godine možda će kvalitet da bude grožđa malo slabiji, vidjeli ste kakve vremenske neprilike su bile, malo su padale kiše, malo je sijelo sunce, malo kiše, malo sunce, to veoma pogoduje za razne bolesti, tako da i mnoge agrotehničke mere su se upotrebljavale, znači više i para išlo na to prskanje, više se tog prskalo, tako da, šta da vam kažem, plemenjača je uhvatila dosta vinograde, pepelnica je isto uhvatila, mada mi smo reagovali na vreme, sprečili smo. E sad, prošle godine sam jako bio zadovoljan rodom, imao sam negde oko 7000 kila, tako da ove godine ćemo da vidimo koliko će da bude, kako će da bude. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati. Sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.